Dobar dan, dragi moji. Evo zadataka iz radne sveske za srpski jezik 7. razred, vezanih za zapetu i tačku zapetu. U prvom zadatku je trebalo dodati zapete, što je vrlo, ajde kažemo, jednostavno. Bilo imamo zavisnu rečenicu ako se međusobno pomnože elementi nekog magičnog kvadrata, zapeta. Kad se masline usitnu u testu, zapeta, v, zapeta vam je posle vitamina, iako je zima kalendarski još daleko, dok budeš srećan, zapeta, imaćeš mnogo prijatelja, a kad nestanu teška vremena imamo još jednu zapetu. U svakoj od sledećih rečenica, to je poslovica, falila je zapeta i ovde smo je stavljali kod suprotnih odnosa, a, ali, već, ali, imamo a, nego, no i tako dalje. Znači, suprotni odnosi mora zapeta da ide ispred. U trećem zadatku je trebalo naći rečenice gde je pravilno upotrebljena zapeta. Evo ovde imamo modalnu reč su naravno, koja mora između zapeta, pa onda imamo dodatak, kaže predanje, koji takođe mora ići između zapeta, pa onda imamo u inverziji zavisnu rečenicu, pa ovde imamo suprotni odnos i ponovo imamo u inverziji, odnosno na početku, zavisnu rečenicu. Četvrti zadatak je bio vrlo jednostavan, trebalo je samo umetnuti određene delove rečenice i stavljati ih između zapeta. Peti zadatak je više teorijskog tipa, dakle, ako se skraćenice nabrajaju, a imaju tačku, onda i tačka ostaje, a piše se i zapeta. Što se tiče zadataka kod tačke zapete, trebalo je svud naći mesto gde umesto zapete treba da upotrebimo i tačku i zapetu, i to su ova mesta, zato što se u njima pravi veća pauza. Kaže, pre sam žalila što ne mogu dobro da crtam, ali sad mi je milije, jer bar mogu pisati. Pa onda pravi pauzu, ko ne piše i ne zna koliko je to lepo. Slično je i sa rečenicom pod b. U drugom zadatku je trebalo stavljati tačku i zapetu u nabrajanju. Dakle, pod 1, dakle prvi niz, pa stavimo tačku i zapetu. Pa imamo pod 2 drugi niz, pa ide tačka i zapeta i tako dalje. To vam je kao kada to je sad sve u jednoj rečenici, ali to je kao kad pogledate ovako da je sve ponabrajano jedno ispod drugog i onda će vam tako ostati svud tačka zapeta. Treći zadatak, trebalo je napisati dve tačke, tačku i zapetu. Dve tačke pravimo ovde, zato što tu krećemo da nabrajamo. Dakle, prvi izveštaj o radu Narodnog muzeja napisao je Jovan Sterija Popović. Pa onda pravimo tačku zapetu, zato što hoćemo da nabrojimo drugu činjenicu, a to je ustanovljeno i zvanje bibliotekara 1853. godine, a prvi bibliotekar bio je Filip Niković. Dakle, to je druga informacija, zato mora tačka zapeta ovde, a zapeta mora ispred zato što je u pitanju suprotni odnos. I konačno četvrti zadatak, trebalo je naći rečenicu u kojoj su tačka i zapeta pravilno upotrebljene, a to je pod v. Zato što kaže način na koji se nosi kimono zavisi prvo od godina starosti osobe koja ga nosi, tačka zapeta, drugo zavisi od godišnjeg doba. Zato što tu pravimo veću pauzu. Ovde nećemo u rečenici pod a, zato što imamo pa je veznik sastavnog odnosa, a ovde imamo zavisnu rečenicu koja bi eventualno bila odvojena zapetom, a nikako tačkom i zapetom, dakle nije veća pauza. Toliko o zadacima iz radne sveske. Hvala.